Biće vam potrebno papiri u boji, makaze, flomaster ili bojice, samolepljiva traka i kanap. Na papiru iscrtajte onoliko sijalica koliko želite i kasnije ih isecite makazama. Po vašem izboru možete ukrasiti sijalice. Isecite mali komad samolepljive trake kako biste spojili kanap i sijalice od papira. Biće vam potrebno šišarke, sneg u spreju ili bela tempera i papirići u boji. Pre svega obezbedite podlogu na kojoj radite. Zatim uzmite sneg u spreju i poprskajte šišarku. Ukoliko radite temperama, potrebno je samo obojiti je u belu boju. Možete napraviti kuglice od šarenih papira i tako ukrasiti šišarku. Biće vam potrebno salvete, makaze i konac. Salvetu otvorite na pola i isecite po sredini. Zatim dobijene delove ponovo otvorite i ponovite postupak. Dobijene delove složite jedan na drugi i napravite lepezu. Dobijenu lepezu obavite koncem po sredini i zavežite u čvor. Krajeve lepeze isecite u špic sa jedne i sa druge strane. Raširite lepezu i počnite da odvajate sloj po sloj salvete ka sredini, dok ne dobijete cvet. Za pravljenje cveta možete koristiti i više salveta. Biće više slojeva i vaš cvet će biti gušći.
Ukoliko vam se svideo naš video, pretplatite se na naš kanal i lajkujte video.